I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Imam, ljudi. Petak Plejeva se vrati, 11. epizoda, dugo iščekivani Petak Plejeva. Znam koliko volite ovaj serijal, bukvalno ga volite više nego ja. Tako da imamo malu promjenicu za ovu 11. epizodicu. Znate da je 10. bila drugačija, a u 11. neće Pet birati najbolji play, već ja. Napravili smo kompilaciju od nekih 10 do 12 najboljih playeva koje ste mi poslali, to jest on je to uradio. Ja ću izabrati jedan koji mi se najviše svidi i nagradit ću nekog brata Aimera sa 10 evra RP. I ko zna, možda budemo nastavili ovako da uvek... Da se ja vama zahvalim, vi šaljete redovno, zaista šaljete, nevjerojatno koliko ste srali, ali eto da nagradimo nekoga koji napravi najbolji play sa RP-om, malo dobro doma brata. Tako da ljudi, hajde lagano, da uđemo u ovu epizodu, vidim kako ste mi crazy double, triple, pentakillove srali, ali pre nego što uđemo u 11. epizodu, Raid Shadow of Legends se vraća ljudi i ovaj video je sponzorisan od ove brutalne igre. Do sad ste sigurno čuli za Raid Shadow of Legends, a postoji i odličan razlog zašto. Raid je u top 3 RPG igre na Google Play Store-u i neverovatno je popularno. Bukvalno u proteklih 6 mjeseci skoro 15 miliona ljudi je skinuo Raid, što dovoljno govori o samoj igri. Ako kojim slučajem, nekako, nekom magijom i dalje niste čuli za Raid, tu je brat da vas upozna sa igricom. Raid je turn-based RPG game sa preko 400 različitih heroja za sakupljenje i lično prilagođavanje. Sakupljajte orkove, undeadove, vitezove, elfove i još pregršt različitih heroja. Pobedite različite bossove, pokažite da ste najbolji u PvP arenama, igrajte sa drugarima unutar vaših klanova i uživajte u odličnim full voice story kampanjama. A najbolji deo je da igrajte ljudi free to play. Svakog mjeseca izlazi novi heroj. I ne ono kao 1-2, već izlazi 14 do 16 heroja. Svakog mjeseca ljudi, to čini igricu jako, jako zanimljivom i dosta različitih promjena koje se dešavaju, novi balans i ostalo, što je mnogo, mnogo cool. Znači svakog mjeseca 14 do 16 novih heroja. I to nije sve ljudi, imate i progres misije unutar igre koje vas uče da igrate, i ne samo vas uče da igrate, već prelazite različite kampanje i misije, dobijete različite iteme, rewardove, i kad uzmete i ako pređete sve, ali sve misije, možete da dobijete ovog legendary, jednog od najjačeg legendary heroja. Pogledajte kako je, da se lijepo namesti, da se vidi video. Arbiter, level 1 je tek, ali znate kako kida heroj. Tako da ljudi, šta čekate, idite brzo svi u video description, nađite poseban link, tu se nalazi kako možete da skinete igricu i preko mog linka da dobijete 50.000 silvera i free epic championa kao deo new player programa. Tako da idite brzo dole, kliknite, skinite igricu, probajte je i srećni ljudi, vidimo se tamo, a mi hajde da krenemo i da nastavimo... petak plejeva. Ajmo ljudi. 6 minuta 35 sekundi dobro plejeva, tako da hajde da krenemo. Prvi je Stevica, brat. Okej, okej, kaže od ova tri pleja bira jedan, ja nisam mogao. Ovo obećavao, tri pleja da izaberem, ja nije mogu Katarinica. Ovo je 1-5 manje više, ovo smo se namestili iskreno. Ali lepo, Stevica, brat, prvi pleja obećavajući. Okej, okej. Šta igra Stevica? Jaj, Patch, prebit ću te, opet nije stavljao ko igra kog heroja. Okej, Vayne je sigurno, čim se ako Vayne vrti. Jebeni Ramos, ide ovo, ne može da ga udara. Garen baci ult. Ili se zove Best Varus. Oj, Ramos, Varus, Ramos. Uuu, kako lepo pokupi trasha. Okej, first target. Stevica nešto obećava mnogo, nego mi se čini da je ovo malo low elo s obzirom da... Da hard trolucka. Ali Garen s ult, moramo da imamo. Treći pojed Stevice. Okej, Lissin. Okej, okej, slow motion. Okej, stiže ovaj. Timotije. Holy fuck! Koliko ovo bilo clean? Pa. Stevice izrešava. Čekajte, moramo da uzmemo sekundu. Ovo je bio ozbiljan play. Neću više da čujem da iku u komentarima rekao kako u petku plejeva nisu ni malo ozbiljni plejevi. Svi brzo like, brate, za Stevicu koji je pokidao. Ajmo da imamo Jovan Lazić. Kvalitet nikad gore, ali mora da je dobar play. Okej, ajde imamo. Okej, okej. Pikselima gledamo. Okej. Triple kill. Ure, vratio ga, nema ult. Flash možda nepotreban, možda bolje mogu samo heal da baci, će bude penta. Vjerojatno hoće. Daj, da, prejak je.
umre na kraju. Iskreno, ovaj play mi je slabiji od onog Lisina, sigurno je Lisin mi je za sad mnogo. Ovo je na 3 najbolji Lisin play, okej, idemo Yasuo. Perišići, da vidimo Perišića. Okej, okej. Zedo lepo, sad je lepo, Zedo lepo igra, iskreno, sviđa mi se, ali sad ćemo i monitor levela veći od svih, tako da ono, iz 2-3 udaraca treba sad ih polomi. Vayne, ono je bilo Vayne, ja mislim da ja sam negotiv da baci je. Okej, lep triple, lep triple, lep refinovan u odnosu na njih, tako da i dalje je Lee Sin play najbolji za sada. Raxi 0-0-1. Okej, lepo dođo. Ovo je Urf. Okej, ovo je Urf. Ovo je Urf. Da je ranked, ljudi, da se ovo desilo. Brat. Ali svaka čast. Hvala, svaka čast. Svaka čast. Lep play. Odlično dođe na Malfitu, ali Urf. Okej, 1-5. Uskočio. Paš je ovaj, dobro. Okej, lepo izašao iz stana. Lepo otišao na Brenda. Vratio su minione. Kvadra. Holy fuck, tako blizu, tako daleko da napravi Fentu. Ali dobro, bilo je dobro, bilo je dobro. Okej, Danilović, bratac sa Katarinicom. Iskreno, Lisin mi je i dalje najbolji. Okej, ulučovan od Mordekaisera, da vidimo što će Morde, Morde baca kog blok života, lepo je. Flash nazad, dobro. Ostavlja Shuriken 1, baca drugi. Nije baš bilo clean, dobro zonja. Okej, okej. Okej, okej. Okej, brada, ovo idu top 2 sa Lisinom. Kakvi plevi, brate, opasna. Opasna nobrica 69, haha. Kakav nik. Te što on nisi sasekao, druže moj. Ajde nimo, opasna noblica. Okej. Ok, ima Dark Harvest. Taj flash je bio malo nepotreban, ali dobro. Ovo je nimo san, ovo je Urf, ovo je Urf. Okej, okej, damage udario style points ono za Vardove. Kvadrica i ulti za penticu, ulti za penticu. Tako. Dobro, pazi, onako, noblica je opasan, ali... Ali ona dva playa su mi... Bila mnogo bolja. Okej, uzeli su Barona, svi su mu se naslagali. Miške, miške! Miške, brat! Ovo je bilo dobro. 1-5 pentakill. Ide u top 3 sa ostalima, iako su oni više pogrešno odigrali nego što on je odigrao. Wow, opet je dobro. Okej, da vidimo, Gordon. Gordon Ramsay. Šta nam to sprema, šta nam to sprema? Ovo je bilo dobro baš, ovo je baš bilo dobro predikt. Okej, uuuu! Ljudi, ovo je najbolji plevi ikada, svi hoće RP. Svi čekali, brate, da najavim 10 evra RP i ide za najbolji plej, svi čekali. Okej, Eko Holik, okej, nice. Nice, nice, ovo je bilo lepo. Nice, iskreno, lepo je bilo i ovo. Inače ako se čujete i ako se pitate šta to kuca, kuca, kuca. A razbijaju mi statue koju imam na zgradi, alpinisti gore, tako da mora malo da kuca. Okej, to je jedan. Nice, da. Nice. Odličan focus targeting. Nice. Penta! Ha, ono je bio klon, ha. JK, bra. Pentakill! Čavuljica, lepo, lepo. Ali opet kažem, nije toliko flashy ko onaj Lee Sin ili ko ona Katarina, brat. Okej. Okej, 1 HP je. Q kroz njega. Ovo je bio samo pobac sve magije, mogu u creepove nešto probati da odradi, da bude više flashy spektakulara. Shimi, Shimi na Nivi, opa, Shomi, izvinjavamo se, da imamo Shomija brata, skočio mu kled na lobanicu, lepo igra oko choke pointa, da kogod hoće da uđe mora u njenu ult. Odličan stan, šteta što nije pao, zonja, sve vreme stoji ulti na istom mestu.
Malo ga je spasio ovaj Blitz, a? Malo ga je spasio Blitz. MVP ovog playa, Blitzcrank, hvala puno, hvala. Hvala. A odlična kvadrica, lepo, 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 lepo igra ovdje. Malo bolje bacio ult. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Iskreno, brutalni playevi su bili. Baš su bili brutalni playevi. I u velikom sam problemu. U velikom sam problemu. Ajmo još jednom da pogledamo na brzinu Katarinu i da pogledamo još jednom Lissin kick. Ču još jednom bi da pogledam Stevicin kick. Ovej. Da što lepo sačekao. Nije ono kao da je uzeo i odradio to je brate, nego lepo čekao i gledao gdje je timo. Gledajte. Znači ovo je jako bitan deo u ovom playu kada gledamo. Znači on je mogao odmah ovdje da se namontira i da odmah šutne ove kako se zove Rakana u zaju i da je ubije. Međutim on je čekao brate da dođe timo i onda je to uradio. Baš lepo, baš lepo. One strong man, a da imamo sa Katarinom. I ona je imala par misplayeva tokom playa, ali kasnije je... Kasnije se iskupila na max. Če ovo sa Morda Kaisera mnogo teško preživjeti i Morda generalno. Odličan decision, odlični dodge i... Flash kvamo Lissin koji je bacio Q. Ovdje sam se očekivao, mnogo rano se ovdje okrenuo. Ajde, Zonja sve, imao je onaj shuriken tamo koji je prošao zapravo. Au, brate, ja sam u ozbiljnom razmišljanju, majke mi. Znate kako, znate kako. Znači, to su moje dva playa. Ja ne mogu da se odlučim, evo, stvarno ne mogu da se odlučim. Znači, ta dva playa su meni ubedljivo najbolja. I ostavit ću glasanje dole. Da li će da Lissin sa triple killom i onim playima pravili triple kill, ili Katarina koja je napravila pentu, glasajte ispod koji brat zaslužuje da dobije 10 evra RP, znači imat ćemo pinovan komentar, idite, glasajte ko je pobedio i ko je napravio bolji play po vama, da ne bude da ja odlučim jer su baš close playevi, a oba su haos dobra. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu, u ovoj epizodi petka playeva, vraćamo se svaki petak playeva. I naravno ljudi idite, zapratite me obavezno na Instagramu @doublerim, evo ga ovdje, evo ga ovdje, idite zapratite brzo brata. Mi se gledamo svaki dan na streamu ime na Facebooku i naravno klipovi koji izlaze tu i tamo onako, malo zabušavamo, ali izlaze će peta playeva svake nedelje. I da, šaljite mi najbolje playeve double triple, ako ćete osvijete rp, recimo možda ovdje produžimo da bude svake nedelje, na mail, evo ga ovdje, petaprojeva@gmail, a mi ljudi se gledamo u sljedećem klipu. Peace. It's all about humanity.